Zašto žene varaju? Pa šta da radi drugo? Pa ne znam, možda to nije iz početka bilo kako treba. Mislim, ta veza. Ako uopšte može da se desi nešto kao što je varanje. Pa ne znam, u današnje vreme možda su financije neki okidač za tako nešto. Ne dobiju adekvatnu pažnju.